Zdravo ljudi, pijem slatki totem i želela sam da snimam ovaj video o tome da neću moći danas da snimam zato što danas nisam tu kao juče. Samo danas nisam tu baš ceo dan. Možda neću baš snimati dugo. Mislim, snimat ću naravno danas, ali ne dosta videa, kao i skoro svaki dan. I još nešto. Snimala sam 3 videa koje ću sad 3 da izbacim. Tako da, ok. Lajkite video, komentarišite, pretplatite se moj kanal ako niste i nadam se da vam se sviđa moj novi editor. Vidimo se!